1. aprila 1970. iz zgrade Borbe na tadašnjem trgu Marksa i Engelsa počeo je da se emituje signal Novog Beogradskog radija. 15 ljudi pokrenulo je stanicu, koja je trebalo da bude drugačija od svega što se do tada slušalo u zemlji. Uredili su je po uzoru na evropske i američke radiostanice. Uveli su pravilo koje je delovalo jednostavno, ali je bilo revolucionarno za tadašnje prilike. 3 minuta govora, pa 3 minuta muzike. U studiju je postojao semafor koji je pokazivao vreme. Kada bi se upalilo crveno svetlo, tonac je puštao muziku bez obzira na to ko je govorio. Čak i ako je to bio lično gradonačelnik Beograda. 2 godine kasnije, osnivačka prava preuzela je Skupština grada. A 1974. radio se preselio na 23. sprat Palate Beograd, odakle se pružao pogled na ceo grad. Sa tog mesta, taj radio, a decenijama kasnije i televizija, postaće nešto više od obične gradske stanice. Postaće deo identiteta. Ovo je priča o Beogradu koji se slušao. Ovo je priča o Studiju B. 1975. na 23. sprat Beograđanke stigao je jedan čovek. Zvao se Duško Radović i do tada je uređivao dečji list Poletarac. Glavni urednik Dragan Marković ga je ubeđivao mesecima da pređe u Studio B i dugo nije išlo. Duško se kolebao, nije bio siguran da treba da menja posao. Na kraju je ipak pristao. Prvo je pisao tekstove za reklame. To je bilo nešto sasvim novo za tadašnji radio. Modernije, svežije, duhovitije. Privlačilo je i slušaoce i nove poslovne partnere. Ali Marković je osjećao da Duško može više, da može da pruži nešto što će ovom radiju dati potpuno novi kvalitet. I tako se, jednog julskog jutra iste godine u 7:15 iz radio aparata prvi put čulo: Beograde, dobro jutro. Duško se dugo opirao tome da sam čita svoje tekstove. Smatrao je da je njegov posao da piše, a da spiker treba da čita. Ne volim sebe da slušam, govorio je. Ali, na kraju su ga ubedili da ipak sam pročita. I tako je ostalo do kraja. Njegov glas je bio pomalo promukao, pomalo umoran. Ali je u njemu bilo nečega što je teralo ljude da zastanu i oslušnu. Govorio je kratke, jezgrovite rečenice o svemu što bi video kroz prozor svog sobička na 23. spratu. Malo humora, malo ironije, malo gorčine. Uvek onako, kako običan čovek gleda na svet oko sebe. Ustajao je u 3:30 ujutru. Hvatao je prvu sedmicu kod Liona u 4:05, izlazio kod crkve Svetog Marka i onda pešačio do Beograđanke. U 4:30 je već bio na poslu, stavljao bi papir u pisaću mašinu i uz cigaretu počinjao da piše. Kafa je stizala tek u 7, kada se otvarala kuhinja koju su vodile Vuka, Kata i Branka. Do tada samo on, pisaća mašina i pogled na grad koji se polako budi. Pisao je bez ikakve pripreme. Nikada nije imao ni jednu unapred pripremljenu rečenicu, ni jednu misao. Pokušavao je da piše dan ranije, ali nije išlo. Pisao je isključivo ono što bi mu tog jutra palo na pamet i ono što bi video sa prozora. Za 2 sata iskucao bi 3 stranice, kako je sam govorio, raznog lupetanja, a onda bi birao 7-8 replika koje će tog jutra izgovoriti. Kolege su ga između sebe zvale Tmuša. Uvek je delovao natmureno i mrzovoljno, pogotovo pred emisiju. Šetao je kružnim hodnikom studija sve brže i brže, pognut napred, i nije valjalo da mu se bilo ko nađe na putu. Jednom je mlada voditeljka Nada Petronijević, videvši ga kako tako šeta, brižno upitala: Duško, da li vam je dobro? Samo je nešto promumlao i nastavio dalje, a starije kolege su je prekorno pogledale. Ćuti. On tako traži inspiraciju. Posle emisije, kada bi izašao iz studija, postajao je sasvim drugi čovek. Opušten, raspoložen, nasmejan. Obilazio bi kancelarije, pozdravljao se sa svima, ponekad bi nešto i dobacio. Jednom je rekao za sebe da je petao koji svako jutro kukuriče sa vrha Beograđanke. A karikaturista Dušan Petričić ga je baš tako i nacrtao, kao petla na samom vrhu zgrade. Kolege su mu poklonile durbin, da bolje vidi grad o kojem piše. Jednog jutra, kada u Beogradu nije bilo grejanja, video je dim iz Skupštine grada. Ušao u studio i rekao: Kada Skupština grada može da se dimi, mogu i ostali. Narednog dana, u Skupštini nije bilo dima. Njegove rečenice su se pamtile i često citirale: ko prvi devojci, njegova devojka. Ko poslednji devojci, njegova žena. Ili ona druga. Niko ne veruje lepim ženama.
Suviše su lepe, da bi bile verne. Takav je slučaj i sa pametnim muškarcima. Ali nisu svi bili oduševljeni njegovim rečima. Posebno ne oni na koje su se odnosile. Najviše su mu zamerili rečenicu koju je izgovorio 82. godine. Ako već možemo i moramo bez Tita, možemo i bez mnogih drugih. Tito je bio mrtav već 2 godine, ali njegovi nasljednici su bili sujetniji i osjetljiviji od njega. Ivan Stambolić, prvi čovek Gradskog komiteta Saveza komunista Beograda. I general Nikola Ljubičić, predsjednik predsjedništva Srbije. Pomno su pratili šta Duško govori u etar. I svako jutro su se nervirali. Jesi li čuo šta je onaj ludak jutros rekao? Grmeo je Ljubičić tadašnjem gradonačelniku Branku Pešiću. Stambolić je jednom, u vikendici, rekao prijateljima. Onaj Radović opet ne pazi šta priča, morat ću sutra da mu izvučem uši. 8. novembra 1982. predsjedništvo Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije razmatralo je aktuelna idejno-politička pitanja informativnih delatnosti. 8 dana kasnije objavili su zaključke. Aforizmi u popularnoj satiričnoj emisiji Beograde Dobro jutro u poslednje vreme sve češće imaju obeležja političkih poruka, sa izraženom moralističkom i demagoškom pozadinom. Sadržina tih poruka ponekad je krajnje destruktivna i neprihvatljiva. Ubrzo emisija je ugašena. Stambolić je u telefonskom razgovoru poručio Radoviću: "Ugasit ću i Studio B, ako treba." Duško je shvatio da mora da prihvati odluku. Nije želeo da njegove kolege ostanu bez posla zbog njega. Bio je previše vezan za taj radio i te ljude. Javnost se bunila. Slušaoci su zvali i protestovali. Tražili da se Duško vrati. Stambolić je ubrzo shvatio da je napravio grešku, da partija od ukidanja emisije ima više štete nego koristi. Krajem 1983. pozvao je Radovića na razgovor i ponudio mu da se vrati. Duško je odgovorio onako kako je samo on umeo. Ja jesam mali čovek sa radija, ali nisam onaj koji se pali i gasi na dugme. Već tada je bio bolestan. Stres i šok zbog ukidanja emisije polako su ga dotukli. Umro je 16. avgusta 1984. godine. Kada ga je Milovan Vitezović posetio u bolnici i pokušao da mu kaže kako dobro izgleda, nije mu dopustio. Samo je rekao: "Ko izbegava da umre, taj je protiv progresa i lepše budućnosti." Na sahrani je bilo 10.000 ljudi i ko zna koliko policije. Na svakom ćošku šuštale su radio veze. Ceo Beograd je došao da isprati legendu. Dok je Duško Radović budio Beograd sa vrha Beograđanke, Đoko Vještica je svakog jutra radio nešto sasvim drugo. Njegova beogradska razglednica emitovala se u 7:30, tačno pola sata nakon Duškove emisije. Za celu jednu generaciju, kako će kasnije neko zapisati, on je bio čovek na pola sata od školskog zvona. Đoko je uveo nešto što do tada nije postojalo. Svakog jutra bi u programu prozivao gradske funkcionere, direktore komunalnih preduzeća, sve one koji su bili nadležni za probleme o kojima su mu građani pisali i javljali telefonom. I ne bi ih prozivao jednom, pa da zaboravi. Direktora ugledne građevinske zadruge znao je da pominje 23 dana za redom. Jednom prilikom, posle 3 nedelje svakodnevnog pominjanja, čovek se konačno javio u program. "Aman, evo javljam se. Radi mi šta hoćeš, samo nemoj svako jutro da slušam svoje ime." Ali, Đoko nije samo zvao i pitao, on je i rešavao. Kada je pala jedna od 4 bele kugle sa spomenika knezu Mihailu na Trgu Republike, danima je o tome govorio u emisiji. Niko nije reagovao. Onda je sa kolegom Jovićem kupio materijal, otišao na trg i sam zalepio kuglu nazad. Bio je idejni tvorac Beogradskog maratona, gejzira na Adi Ciganliji, pešačke subote, spomenika Vrelo života ispod Beograđanke. Sve su to bile njegove ideje koje je gurao godinama, dok ih nadležni nisu prihvatili. Kada su ga jednom pitali kako to da vlasti trpe njegovo svakodnevno prozivanje, samo je slegnuo ramenima. Nije on prozivao vlast, on je prozivao one koji ne rade svoj posao. To su ljudi, kako je govorio, koji zaborave da su građani ti koji ih plaćaju. Na Studiju B je ostao do kraja, iako su se oko njega smenjivali direktori, urednici, političke opcije. Njega nisu dirali, jer, kako je neko rekao, Đoko Vještica je bio jedini čovek koga ni jedna vlast nije smela da skine. Previše bi ih koštalo. Ali, ono što je Studio B činilo posebnim nisu bili samo pojedinci, bila je to celina, način na koji je sve funkcionisalo. Muzika je stizala iz celog sveta. Stjuardese jata donosile bi najnovije ploče iz Londona i Njujorka.
i one bi se vrtele na 23. spratu dok ih na drugim radijima još nisu ni videli. Džinglove su komponovali Zoran Simjanović i Kornelije Kovač. Za razliku od uobičajenih najava na drugim stanicama, njihovi su bili pevajući. Vesti su bile kratke i brze. Kada bi se nešto desilo u gradu, ekipa Studija B je to javljala pre svih. Za požare su saznavali pre vatrogasaca, jer bi im slušaoci javili. Saobraćajne gužve su merili i izveštavali o njima kao o vremenskoj prognozi. Nisu se ustručavali ni da prekinu nekoga ako je pričao predugo. Semafor je bio neumoljiv, 3 minute i crveno. Tonac pušta muziku, bez obzira na to koliko je govornik važan. To pravilo važilo je za sve, od gradonačelnika do običnog gosta u emisiji. Nesvakidašnji izum Studija B bio je lutajući reporter koji bi izlazio na ulicu, razgovarao s ljudima, prenosio njihove priče direktno u program. Vuk Stević je bio majstor tog posla, a njegovi izveštaji sa ulice postali su zaštitni znak stanice. I upravo zbog toga, zbog te muzike, tih kratkih vesti, tog semafora koji nije praštao nikome, Studio B nije bio samo još jedan radio. Postao je deo svakodnevice, neko koga su ljudi doživljavali kao svog. U kućama širom Beograda radio se uključivao ujutru i gasio kasno u noć, a glasovi sa 23. sprata bili su poznati kao glasovi iz komšiluka. Dok su Duško i Đoko držali jutra jedan čovek na Studiju B, radio je nešto sasvim drugo. Zvao se Zoran Modli i njegov slogan je bio jednostavan. Program vodi Zoran Modli. Nije to bila obična najava. Bila je najava da će se u narednih sat vremena dešavati nešto što se na radiju do tada nije čulo. Modli je doneo novi talas na radio, pre nego što je novi talas uopšte dobio ime. Snimio je 3 albuma Fan 202 Demo Top 10 na kojima su se našli bendovi koje drugi nisu hteli ni da pogledaju. Ali Modli nije bio samo čovek koji pušta ploče. Patentirao je leteću diskoteku, emisiju koju je vodio iz aviona, dok je istovremeno pilotirao. Jer pored radija imao je i drugu ljubav – nebo. 20 godina je leteo za jat na Boeingu 727. I dok je leteo, smišljao je nove načine da spoji tehnologiju i radio. Početkom 90-ih sa Markom Jankovićem vodio je Radio Computer Show. Puštao je ono jezivo šuštanje u etar, kompjuterske programe koje su klinci snimali na kasete, pa kasnije učitavali na svojim spektrumima i komodorima. Nekoga je jednom opisao kao renesansni um, zaista jeste bio. 15. jula 2010. sleteo je na aerodrom Bol na Braču. Avion je skliznuo sa piste i zapalio se. Svi su preživeli, niko nije povređen. Ali Modli je odlučio da više nikada ne pilotira. Svoju grešku je opisao u prvom poglavlju pilotske knjige, da bi mladi piloti imali od koga da uče. Umro je 24. februara 2020. Trebalo je da tog dana govori na komemoraciji Nikoli Karaklajiću u Radio Beogradu. Modlijev kolega Marko Janković bio je matematičar po obrazovanju, disk džokej po pozivu. Jedan od onih koji su 70. godine pokrenuli Studio B. Imao je brkove, opušten glas i ležeran način na koji je vodio emisije zbog kojeg su ljudi subotom prepodne ostajali kod kuće. Od doručka do ručka zvala se njegova subotnja emisija. U špici je išla rečenica: uđe Marko koji brkove suče. Nije se žurilo, nije se trčalo, subota je bila dan za odmor. A Marko Janković je bio taj koji je odmor vodio kroz priču, muziku, razgovor. Umro je 17. januara 2023. Na Facebooku je neko napisao: otišao je tiho, kao da je samo zakoračio u neki drugi studio, negde daleko, da tamo ponovo vodi svoju prepodnevnu emisiju. 1980. na 23. sprat Beograđanke stigla je jedna mlada devojka. Zvala se Branislava Milunov. Slušaoci su je ubrzo prozvali Brana Fontana, po emisiji Fontana želja, koju je vodila. Bio je to kontakt program u kome su ljudi mogli da kažu sve što misle, a ona ih je slušala. I zaista ih je slušala. Onako kako se sluša prijatelj. Kasnije je vodila i Žuti taksi, noćni program gde su se taksisti direktno uključivali u program, i Beogradske bulevare. Bila je prva koja se u programu uživo naglas nasmejala. Prva koja je zapevala u etru. U vreme kada je radio bio strog i ozbiljan, ona je donela nešto sasvim novo. Običnost, toplinu, smeh. Od Đoke vještice je, kako je kazala, naučila brzinu i kratku informaciju, a od svih u redakciji šta znači biti novinar. 1998. posle 18 godina otišla je sa Studija B.
U Italiji se usavršavala na nacionalnom servisu RAI, pa radila kao PR i direktor komunikacija. Ali nikada nije zaboravila odakle je došla. 2023. dobila je nagradu Pera Todorović za feljton Slušate sada Studio B. Žiri je rekao da je to jedino sačuvano svedočanstvo o radijskoj revoluciji Studija B i da zaslužuje da bude udžbenik novinarstva. Primajući nagradu, rekla je da je posvećuje svim junacima feljtona, od kojih mnogi danas nisu živi. Tako je proteklo 20 godina radija Studio B. Kako su govorili oni koji su ga stvarali, nije bilo potrebno mnogo više od glasa, muzike i pravog trenutka da se nešto kaže. Ali vreme se menjalo. Polako, ali sigurno, približavale su se 90. a sa njima i nešto što će promeniti sve. 1990. na 22. spratu Beograđanke ispod radija pojavila se i televizija. Prvi pokušaj bio je 28. marta. Program je emitovan sat vremena, a onda je u studio ušao savezni inspektor za radio veze Tomislav Pavlović i zapečatio predajnik. Nasilan prekid, kako su ga nazvali u gradu. Ali nisu odustali. 16. novembra iste godine nezavisna televizija Studio B ponovo je počela da emituje program. Ovog puta trajno. Bila je to prva nezavisna televizija na Balkanu, sa čistom slikom i stereotonom, što konkurencija dugo nije mogla da sustigne. Đoko Vještica je i dalje držao svoju beogradsku razglednicu, ali sada se video. Lila Radonjić je vodila NTV paket, udarnu informativnu emisiju, a Olja Bećković je pokrenula Utisak nedelje. Na spratu iznad radio je i dalje emitovao program. Sve je delovalo kao da je Studio B napokon dobio ono što mu pripada. Ali 90. su tek počinjale. A sa sobom nisu nosile samo nove tehnologije. Nosile su i nešto sasvim drugo. 9. marta 1991. na ulicama Beograda desile su se najveće demonstracije do tada. Desetine hiljada ljudi pobunilo se protiv režima Slobodana Miloševića. Sukob sa policijom bio je žestok. Bilo je hapšenja, mrtvih i ranjenih. Televizija Studio B radila je ono što niko drugi nije smeo. Njihove ekipe su bile na ulici od ranog jutra. Snimali su sve. Batine, suzavac, vodene topove. I dok je državna televizija ćutala ili prenosila nešto sasvim drugo, Studio B je slao sliku. Ali nisu imali reportažna kola, nisu imali direktan prenos. Zato su radili ono što je u tim uslovima jedino bilo moguće. Snimali bi, pa nekad čak i trčeći, nosili kasete u redakciju. Tamo bi ih odmah puštali u program. Često i bez montaže, onako kako je snimljeno. Tog dana, oko 5:30 popodne, u hodniku se začula buka koja nije dolazila sa ulice. Policija je ušla u zgradu, nisu došli sa nalogom. Nisu došli sa pitanjima. Došli su sa prijavom. Anonimnom dojavom da je u Studiju B podmetnuta bomba. Iza njih je stajao Dragan Kojadinović, direktor. Čovjek koji je na čelo Studija B došao krajem 89. neposredno pred burne 90. Bio je jedan od osnivača nezavisne televizije, čovjek koji je sa svojim timom izgradio ono što je Studio B tih godina postao. Sada je stajao naslonjen na zid, sa prekrštenim rukama, posmatrao specijalce kako se šetkaju kroz redakciju. Bez žurbe, bez ikakvog interesa da bilo šta traže. Prošlo je 5 minuta. 10. Specijalci su zastajkivali, razmenjivali poglede. Prevrtali papire po stolovima, bez ikakvog reda. Kojadinović im je prišao. Imali nešto? Pogledali su ga, niko nije odgovorio. Imali bombe? Tišina. Onda je jedan od njih, onaj koji je delovao kao glavni, samo rekao: program se gasi. Kojadinović je ostao miran, nije povisio ton. Gde je nalog? Program se gasi. Gde je pismeni nalog Republičkog javnog tužioca? Pogledali su ga kao da im je rekao nešto na stranom jeziku. Nisu imali ništa, ali program se ugasio. Upravo smo obavešteni da će uskoro stići rešenje Javnog tužilaštva Republike Srbije da se isključi radio i TV program Studija B zbog, kako se navodi, uznemiravanja javnosti. Kada su izašli, Kojadinović je ostao u hodniku, gledao je kroz prozor. Dole, na ulicama, tenkovi su i dalje stajali, demonstracije su ugušene. Jedan mladić i jedan policajac su poginuli. A njegova televizija ugašena bez jednog jedinog parčeta papira. Sutradan, kada su se studenti pojavili na terazijama, program je ponovo pokrenut. Ali Kojadinović je već tada znao ono što će tek kasnije postati jasno svima. Ovo nije bio kraj, bio je tek prvi krug.
Za izveštavanje sa tih dešavanja, za ono što je tog dana urađeno, Kojadinović je dobio nagradu Dimitrije Davidović, najviše novinarsko priznanje u Srbiji. Posle 9. marta sve je krenulo brže, nekako ubrzano, kao da je neko pritisnuo gas i zaboravio da postoji kočnica. 90. su donele ratove, sankcije, inflaciju koja je brisala ušteđevine preko noći. I usred svega toga, Studio B je radio. Nekako, uprko svemu, opstajao je na poslednjim spratovima tada najviše zgrade u centru Beograda, dok se dole, po ulicama menjala država, menjali ljudi. Menjale sve granice koje su se do tada podrazumevale. Pritisci su postajali sve jači, ne više samo kao telefonski pozivi i pretnje. Počeli su da stižu na druge načine. Krajem 92. u noći između 18. i 19. decembra zaplenjena je i oduzeta oprema vredna više od $230.000. Stigla je iz Vašingtona, od privatne fondacije. Trebalo je da unapredi program. Sledeće godine, 12. januara, pokušali su da otmu i radio repetitor. Tada se Kojadinović javio uživo u program i proglasio kapetana Dragana za zaštitnika Studija B. Repetitor je spašen, ali pitanje ko je stajao iza tog pokušaja nikada nije dobilo odgovor. I pored svega, program se nije gasio, emisije su se redovno emitovale. Nije bilo lako, ali je bilo normalno i neophodno. Tih godina, na televiziji Studio B, pojavile su se emisije koje će ostati upamćene. Olja Bećković će pokrenuti Utisak nedelje 1991. Emisiju koju će pamtiti generacije sve do danas. U studiju, naspram nje, sedeli su ljudi koji se inače nisu ni susretali. Poslanici vlasti i opozicije, oni koji su jedni drugima sudili po novinama. Kada bi Olja postavila pitanje, svi bi zastali. Jednom prilikom, gost je toliko dugo ćutao na pitanje, da je režija pomislila da je prekinut program. Nije bio prekid. Samo nije znao šta da kaže. Emisija je menjala televizije tokom godina, ali gosti su i dalje umeli da ćute na ista pitanja. Godine su prolazile, a sa njima se menjao i Studio B. Još sredinom 90-ih na programu se pojavila emisija Od trača do istine. Vodio ju je Aleksandar Timofejev, novinar koji je u istoj kući počeo karijeru još 1987. kao reporter sa beogradskih ulica. Emisija je imala 3 pravila. Nisu se bavili time ko je koga odveo u krevet. Nisu se bavili time ko je kome ukrao pare. Za to su, govorio je Timofejev, bili nadležni drugi. I nisu se bavili time čije je baba koje vere. Tim fašizmom, kako je rekao, nije želeo da se bavi. Bavili su se zapravo istraživačkim novinarstvom, uživo, bez cenzure. Aleksandar Timofejev, čovek koji je od ljudi poput Đoke Vještice, Dragana Kojadinovića i Lile Radonjić učio zanat, godinama kasnije postao je direktor Studija B. Kada ga je mlađa ćerka pitala šta misli o tome da upiše žurnalistiku, samo joj je rekao: "Nemoj sine, molim te. Kada ja, koji sam najsrećniji čovek što se bavim ovom profesijom, svom detetu savetujem da ne upisuje novinarstvo, valjda nešto govori o svemu, jel?" S obzirom na šta danas liči medijska scena, bio je u pravu. U međuvremenu, iako je stanje u zemlji bilo na rubu katastrofe, usledio je period kada je Studio B imao bar neku institucionalnu zaštitu. Novembra 96. opoziciona koalicija zajedno pobedila je na lokalnim izborima u Beogradu. Vlast Slobodana Miloševića odbila je da prizna rezultate. Grad je 3 meseca bio na ulicama. Februara 97. posle dugih protesta i međunarodnih pritisaka, vlast je popustila. Zoran Đinđić, jedan od lidera opozicije, postao je, nakon Drugog svetskog rata, prvi demokratski izabrani gradonačelnik Beograda. Skupština grada, sada pod opozicionom većinom, preuzela je osnivačka prava nad Studijom B. Nije to bilo gušenje slobode, bio je to spas. Jedini način da se sačuva istina. A onda je došla 1999. 24. mart. NATO je počeo bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Vazdušna opasnost oglašavala se nekoliko puta dnevno. Ljudi su silazili u podrume, brojali dane. I u tim danima, na Studiju B, jedan čovjek je postao glas, kojem su svi verovali. Zvao se Avram Izrael. Nije bio novinar. Bio je načelnik Beogradskog centra za obaveštavanje i informisanje. Njegov posao bio je da kada stigne obaveštenje iz Vojske Jugoslavije o lansiranim projektilima, preko medija obavesti građane glavnog grada. I svaki put bi to saopštio istim mirnim glasom. Nisu morali da gledaju u ekran. Znali su po glasu.
Taj glas je bio siguran, miran, pomalo usporen. Kao da je hteo da kaže: znam da je teško, ali ovo će proći, samo izdržite. Te noći, te dane, taj glas pamtili su svi. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Beograđani, jako znate da ponovimo. Isključite struju, zatvorite gas, otvorite prozore, spustite roletne, pomerite zavese, ponesite pripremljene stvari i lagano se spustite u svoja skloništa i zaklone. Sve one koje su upravo označile vazdušnu opasnost pozivaju da se uputite u skloništa. U skloništima sledite informacije i uputstva koje će slediti iz Gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo. Na Uskrs 99. građani su Centru za obaveštavanje i Avramu Izraelu doneli više hiljada ofarbanih jaja i tortu sa natpisom gotovo, kao znak priznanja za ono što rade. 5. oktobar 2000. doneo je promenu. Stara vlast je pala, a sa njom i pritisci koji su decenijama mučili Studio B. Demokratska vlast koja je došla imala je sluha za ono što Studio B jeste. Nisu ga dirali, nisu ga menjali. Možda prvi put u istoriji kuća na 23. spratu mogla je da radi ono zbog čega je i nastala. Da bude servis građana, a ne oruđe politike. Program je ponovo disao. Izgledalo je kao da se, posle svega, stvari vraćaju na svoje mesto. Ali, trajalo je nešto više od decenije. 2012. vlast u Srbiji ponovo se menja. I ovog puta odnos prema medijima bio je drugačiji. Mnogo gori nego što je bio u vreme Slobodana Miloševića. 4. aprila 2015. Skupština grada, na čijem čelu je bio Siniša Mali, donela je odluku: Studio B ide na prodaju. Zvanično objašnjenje: lokalne samouprave ne mogu da budu vlasnici medija. Treba poštovati zakon, treba naći dobrog kupca. Nezvanično, otpočeo je proces gušenja nezavisnih medija i potčinjavanja interesima novih vlasti. Raspisan je tender. Početna cena 528.626 evra. Za zainteresovane kupce javile su se, između ostalih, i dve firme. Jedna se zvala CTC Unit, delatnost prodaja čamaca, lustera i stanova. Druga se zvala Gama System, sa računom u blokadi od 2011. 9 firmi otkupilo je dokumentaciju, ali su u međuvremenu odustale. Nijedna od njih nije imala veze s televizijom. Nijedna nije imala iskustva u medijima. Na kraju je Studio B prodat firmi Maxim Media za svega 1400 evra više od početne cene. Tako je, posle 45 godina Studio B prestao da bude gradska televizija. Nestao je onaj glas sa 23. sprata koji je budio Beograd. Nestao je onaj servis kome su se građani obraćali kada nisu znali kome drugom. Nestalo je mesto gde su Duško Radović, Đoko Vještica, Zoran Modli, Marko Janković ostavili deo sebe. Nestala je redakcija koja je u svom sastavu imala Lilu Radonjić, Olju Bećković, Milorada Roganovića, Veljka Pajovića i mnoge druge vrhunske novinare. Ipak, neke emisije su opstale. Velja Pavlović je nastavio da vodi Nivo 23, sve do svoje smrti 2022. godine. A Aleksandar Gajšek nastavio je da snima Agape, dok nije proglašen tehnološkim viškom. Danas Studio B postoji. Emituje program, ima zaposlene. Ali onaj stari Studio B, onaj iz koga se čulo Beograde, dobro jutro, onaj gde je Đoko sam lepio kugle na spomenik, taj Studio B više ne postoji. Prodat je za 530.000 evra. Manje od cene stana u Beogradu na vodi. Špica beogradske razglednice i dalje se pojavljuje na ekranu. Samo što je sada niko ne gleda.